Ostavite te limenke, molim vas. Da, tiše malo. Zašto ti je čudno da devojka ljubomoriše ima pravo kad se tebi sve nabacuju? Šta ti bi čudno što je neko ljubomora kad smo svi ljubomorni? I ti si ljubomoran čovjek. Ma ne volim to, Milane, uopšte ne interesuje me, brate. Kako to možeš? Ma ne mogu, ne interesuje me ovdje, pogotovo na televiziji. Ja kad sam došao kući i vratio film, niste te da mi kažete. Što ste se vi posvađali pre sinoć, kad sam bio na pretresu? Da. Bilo sve super i odjednom kreću uvrede. Da. Ja nisam znao što, da. Neće kažem. Da, jesi vidio? Ja dođem kući i premotam. Vi ste se zbog ljubomore onako vređali. Samo zbog jedne rečenice. Da mi na pamet da mi bilo ko govori, Milane, gdje gledam, a vidjela sam te, a... A što druga, to? Smeta me. Ti reći da ja gledam. Ma dobro, ja kao, to se opet posle 5 minuta bi se desilo. Ma ne bi to prošla ova priča, Milane. Nema više da ja sad tu što objašnjam šta je bilo. Bilo je, kako se zove, nema uopšte poentu više bilo šta da se... Danas mi je rekla nešto što preko čega ja ne bi više ni u snu mogao da popričam sa njom. A kamoli bilo šta, rekao sam joj danas na to što mi je rekla jednu malu, da kažem, onako, uvredicu. Mislim, nije ni uvredica, bio je momak, ali eto, čisto malo da je onako, ništa onoliko koliko ona mene, onako, krenula da udara, onako, ono, znaš, ono... Dobro, ali Janiš, ti si njoj pre neko večer rekao, ono, kad ste, da su onaj Maje iste kurve i da hoće preko tebe, to su rekao oči, da hoće preko tebe da ispadnu žrtve. Da, rekao sam joj i tu, njima ovdje. Ovdje sa stolom, da. Kad smo se svađali, tako... Ja znam da si to rekao u afektu. Da, da, tako da... Ne, nego da ne pomisli djevojka da sam joj spominjao, to je bilo ovdje. Ne, to je bilo pre, neko je. Da, naravno. Ne interesuje me više. Evo, kraj. Danas mi je sve ono... Kako, gdje je nestala ta ljubav? Zanima, ma nestala mi je normalno. Pa gdje je nestala ljubav? Kakva ljubav? Što ona djevojka hoće da nameće nekome da je nju neko ovdje sjebo? Da se ja zajebavao sa njom. Zašto si mi obećavao djecu? Zašto si mi obećavao sve? U redu. Pa ja bih volio s tobom da je bilo kako treba sve, da si mi normalno. Ja bih s tobom imao, naravno. Šta? Kažem da bi imao sa tobom. Sad čekajte da čujemo njih ljudi. Što si planirao o svemu tome, pričao sa mnom? Evo, koji je danas datum, Milane? Samo mi reci. 20 i neki. Dobro, sutra ću možda razgovara na 23. ovdje. Možda ću neke malo više stvari. Vidjet ćemo kakvi će klipovi biti. Malo više stvari na 23. da kažem. Aha. Pa zar vama danas nije mjesečica? Sutra. Sutra. Ona kao i direktno da preti Janišu da ima nešto da kaže. Pa ja i tekako imam šta da kažem. Ne, Janiš, slušam cijel dan. Ali mene, ona tebi ne razume ništa. Iskreno, mene boli kurac šta će ova djevojka reći. Pa naravno da tebe boli kurac. Kako te boli kurac? Samo moment, samo moment. Evo, ja te pitam, ne slušaj druge, pitaj mene, slušaj mene. Ajde, kreni poljubi, kreni poljubi. Koga da poljubim? Ne, nego sam krenuo nešto drugo, a to ću poslije kad te bude matirao. A što je, ne gledaš u oči, što ne skriš na oči? Koga da ne gledam u oči? On je lažov jedan, Milane, on laže što pisne. Šta laže? I šta ti radiš sve? Sve laže, Milane, sve. On je manipulator, on je igrao s Jovanom, cijelo vrijeme igra. Ja gledam ga sad, ja posmatram njene face. Ove kamere dok nisu okrenute, on priča njome jednu priču isto kao što je meni pričao. Nije tačno. Onda je skonto da je ova kamera okrenuta, pa onda počne okrenuti. Ja vidim po njenom osmijehu. Čekajte, čekajte, Mićo. Ja znam, znam šta on i kako priča. Ne može mi to niko ovdje polemisati. A što bi onda rekao da ono sve za tebe lepo onako? Milane, što? Zato što igra realitu igru sa mnom. Reality. Igra reality. Što sam sa čovjekom koji misli za tebe da si kurva? Dobro, to je rekao. Čekaj, to pa... Ajde bre, da, da. Izvinio se, posto ga se pomirili. Da, bre, Milana. Ja nisam ovdje. Znači, ja sam se za ovog čovjeka vezala. Koja je ona ne radi ništa, Mićo. Imam jaku emociju prema njemu. Ništa. Evo, čovjek sad sjedi. Kakva je to emocija bilo sve ovo vrijeme? Kad on svaki dan šeta... I ona baš sad sela tamo. Ma ne, ona sjedi danima tu. Danima ja sedim ovdje. Ona tu, znaš, ona mu je, znaš, kao on njoj upućuje neke riječi, daje joj te lažne nade kao meni, isto kao ja, da sam sjedla par njega, samo što ja nisam ovako prekriženo i ponosno sjedla, nego sam ja s emocijama sjedila sa njim, mazila se, grlila se, ljubila se, obuda, i tako dalje, i tako dalje. Izvini. Sutra nam je mjesečica od prvog poljupca. Jako bih bilo glupo sad da se svađamo na... Mi se non stop ljubimo. Eto, ljubim. Tako da, eto. Pa i dobro, i... A što ste lagali da niste rekli? Milane, non stop se ljubimo svaki dan.
Na Hvarno. Svaki dan. Čoškovima svaki dan. Čoškovima. I videli su ovdje mnogi to ljudi. Čekajte, ljudi! To su mnogi ljudi videli ovdje. Samo šute i svi se boje Janiša. Koga zanima, druže? Šta se boje Janiša? Koga se boji, druže? Ja rekao 100 puta. Pa ja rekao 100 puta, ej! Svaki dan se ljubimo jezikom, ne po čoškovima, nego pravo se ljubimo. Da. Što da ne priča? Jel je mi tako cringe kad priča? Baš je ovo cringe, ono, baš. Ljubim se jezikom po čoškovima. Hoće da kaže da je to otišlo dalje nego što mi mislimo. 23. je rekao da smo mi u vezi, prvi poljubac je tad pao, tad smo se prvi put ljubili ispod trema. Tako da nema dana kad se mi nismo ljubili. Dobro, nema veze. Sve hvata ovdje, nije kadar i tako. Maj, Ane se slažu, predsjednik, Ane se slažu. Mićo, za Jovanu si pravi. Mićo, za Jovanu si pravi. Ja molim, smo samo realni. Budete me pravili budalo, ja ću da kažem šta sam ja vidio Jovana. A budeš me slagila, nisu si ja imat matru pičku. To. Mićo, u pravu što se tiče Jovane. A ja sada čutim, evo. Ja sada čutim i pravim se budala. Bude slagala, ja ću imat matru pičku. Radiš, radiš, Jovana. Što radi? Jovana. Ona je svaki put uvješala. Ne pravim se budala. Ja nisam... Radiš i onda se praviš luda. Ja imam se na žurkama, sam igram karte sam sa sobom, ali u kursu. Milane, mogu li samo da krenem da završim ovo? Nisam ništa rekao. Čekajte! Što se tiče ovog pitanja. Hoćeš da pročitam i drugo? Da ajde, ajde. Kaže, pitanje za Ane ili za Janjuša. Hoćete li se nastaviti boriti jedno za drugo u emotivnom smislu tako da budete u vezi? To što ste oboje bili u brakovima iz istih imate decu, ne znači da ste oduzeti od života. Ma čovječe, Milane, ne znam da li ste vi ovdje i gledalci i vi koji ste ovdje, da li ste vi primetili da mene savršeno boli kurac? E pa nismo, zato te zato pa to pita. Pa to je to. Za šta? Pa cijelo vrijeme me je lagao, ja pričam istinu. Ne govorim, istinu. Pričam za evo, pitanje. Evo sad se opravdati. Da ja ako mislim... Sad će se opravdati, on je iz njega izlazi i onda se pravda. A joj, brate, ne mogu... Ajde, nastavi. Čovječe, ne interesuje. Nastavi, pa ne interesuje te, znam da te ne interesuje. Ovo su osobe koje mene interesuju u životu. Boli me kurac za vas. Ovo su osobe. Mogu da se ljubim s vama, da vas shvatam. Ne zanimate me. Ima da radim što se meni radi. Dobro, on nije ajde, ajde sad, pozorište, normalno. Aj, bole me kurac za vas. Ali ona nije imaš pa žene emoću u kraju. Da treba da poštoje sve svoje djete. Naravno, da treba da voli svoje najviše. Normalno, ovo su osobe koje mene zanimaju. Ispade sad, Danili se u pravu. Ispade, Danili se u pravu. I šta? Tvoj tapšu, omar. Ja sam u pravu, mi pričam. Onda ko će ga kuna kada? Ne, pusti, on... Šta nisam čuo, molim te, nemoj tako buču da reći. Sve sam u pravu, Mićo, nikad ništa nisam ovdje slagala. Nije lažno. Molim, ali prito... A njegove, ja pričam o njoj. Pa možda... A ludilo moz, a ludilo moz. Pa samo znači, možda je babat, kažem. Kako šta svađe jake, nema svađe jake bez Janjuša. Nisam moja žena najbitnija. Sad kad bi odjemo od ovog trenutka, nikad više ne prošeto, sam provodio vreme. Izvini, molim te, vidi da ti kažem u stvari. Ja danas, kad mi je žena uvredila ženu, ne pada mi na pamet da sa tom osobom... Pa ne pada mi na pamet da sa tom... Ljudi, prema ovoj djevojci svi normalni znaju da sam ja bio iskren, druži. Ja mu uvredila ženu. Što sam rekao da je on glumac koji ovdje prodaje priču. Molim, jel ti veraš da ova žena odakle laže? Možete da veraš da... Hoću da kažete, Danijeli ne zanima njeno dete i da ona došla ovdje se majmuniše. Isto ko što njega zanima i njoj, ne ovi drugi. Ne, da mi ja to... Nju zanima djeka, njeno najviše na svetu. Ja i dalje mislim da nije... Imaju oboje za sedam brakove, imaju djeci i žene. Zato je ovo pitanje. Ti imaš svoje, ona svoje. I da to nije smetnja, da možete biti zajedno baš toga. Nije kraj sveta ko se sam razvodili. Dobro, i? To je na vama. I? A to se mora pokajati polaskio. Njoj da kažeš, ovo smo joj sve. To sam ja cel život govorio. A ne, ne sada. Ne vezano za ljubav, ne vezano za... Ispada mi sada jako ružno. Kaže što moja žena znači piše. Jeste ljudi vi čuli da sam ja rekao da obožavam... Ne znam, jeste li čuli? Da! A ovo možete li me pustiti, druže? Čekaj, mi ćemo do njega. Jeste me čuli kad sam došao ovdje, kad sam rekao da sam švale? Čekaj, mi ćemo, sačekaj. Ako govori svaki put, šta je problem? Svaki put, šta je problem? Ništa, šta? Svaki put isto. Obožavam sa ženama da se družim. Volim, ona me je zaintrigirala, razumijaš, stvarno mi je sam je... Ona kaže se mjesec za novest. Čovječe, boj, pa dobro, ima tako da kažemo, 23. je bio taj dan. Januš, daš li spada sada? Ovako samo se... Ispada, evo, sada tvoje opravdanje.
ja sam... Za ono što si obećavao po njenoj priči. I? I da ćeš napraviti deo. Ama i, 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 šta? Onda imam pravo sve što kažem. Ama i, ko je pravo? Okej, evo u pravu. Ne, ispadne tako, ispadne tako. Ali, pazi ovo. Ali, samo sekund. Ljudi, samo se... Ali, molim te, Miljana, molim te, molim te, ali, budeš onako... Jevo te, mogu li da kažem? Budeš dostojanstven. Samo sekund. Samo se ne vređaj. Samo mogu reći. Budeš dostojanstven. Kreneš normalno da mi sjedneš sa mnom i to mi sve kažeš. A ne lažnom pričom da ja ovo je preko njenog mog ramena neđe dogovaram sa njom seks. Jesi ti Mić, jel ti ja kapiraš to čemu ti ja pričam, da ova djevojka šta radi? Okej da, da mi kaže, to si mi uradio, jesi, manipulisao si. Ja prvi rekao da sam navukao ovu djevojku svojim zeba, ja prvi to rekao. Ali nemoj tako kvarne stvari raditi, druže. Ne, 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 ma nije, kakve veze ima, nije niko rekao, druže, da je... Mi se šalimo. Bato, ne, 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 to je i šale, nije to... A što šala? A da tu vodi za dupe, ja rekao da je mobil. A to je performans, Mićo, bio performans. Performans moj će sam rekao volim tako da se djevojkama se vatam za dvoje prešli. Zbog! Zbog! Pa daj, Miće, onda ako je ona dvoj što se vatam za dupe, onda ne znam šta su mi. Ali ovo je priči gdje ona stalno sumne osoba, kapiraš kaj? On šara. Ona sumne tebe, to onda vatam za dupe, ti kažeš što je performans. Daj, brate. Aj, Boga ti Miće, budala. Nemam ja ništa s tim, Maja, mi to sam vidio. Evo, Maja, mi preveći oči. Maja, šta ti gledaš u Maju, pričamo o... Tako je, nemoj da gledaš u mene, ovo. Djevojka mi preveći kaže, a, kaže ovako. A znači, opet padaš sad na Majine provokacije. To ne pada mi na čije provokacije. Evo, vidiš što radi ovaj ne može ništa isprovocirati, dragi mi. Gde je nestala? Ti mene lago preksinač na pretresu, zašto? Kad si sve ono pričao ovdje, kad sam nas ja... Da, kad ti sedela u klinu. Ništa, tako mi Boga. Čekaj ti sad. Tako mi Boga ništa. Iskreno. Možeš ti da veruješ kad ja pričam... Ja ne verujem sve, Milane. Ej, ja pričam s ovom djevojkom, tu sve normalno falim, razumiješ? Dođem, kažem joj, evo, obećao sam ti ako sam radio... Obećao sam ti ako sam radio te stvari, vidim da ti je možda stalo do mene, neću više raditi. Od tog trenutka ja se ne obratim djevojci. Evo, zaklala sam u sestru. U sestru se djevojka koji da joj se nisam obratio, osim kad sam rekao ono za munju. Ali uopšte nikakav kontakt. I dođe djevojka, ej. Milane, od mene... Ona kaže šale, onda se šale na žurci sina sve veće. I dođe djevojka. Hoće se iznosi dalje, laži. I dođe djevojka, ovdje sedne mi pored mene i kaže, a, vidim gdje gleda. Hoće se iznosi, laži ili će te priznati? Hoćeš li priznati? Zašto je obukla suknicu? Jesi meni govorio da bučem suknicu kad bude prva slava da idemo u onaj toalet? Jesi li govorio lažove jedan? Ima... Tebi jesam. Ovako. Jesi li? Pa tebi jesam. Jesi i njoj si to govorio. Kad bude prva slava idemo tamo u WC. Jesi li me zvao kad je bio slađina slava? Tebe zvao. Pa nisam otišla s tobom u toalet. A vi njemu bilo tu 8 mjeseci. Lažove jedan lažov. Ovo je najveći lažov koji postoji. Kunem ti se u sve na svijetu. Kunem se ovdje da je ovo istina što sam rekla. Koje? Šta? Šta je istina? Šta je istina? Da obučem suknicu da idemo voditi ljubav u svoju dole. Ja to rekao jučer tamo rekao svima. Je, ali kako to od jučer si rekao? To je bilo prije mjesec dana. Jučer sam rekao, da. I šta? Šta si rekao? Pa to. I onda si ti vidjela u njoj u suknicu. Dogovara se s mojim gledom, nisam čorava. Pogledima. Beži bu bolesnice, jedna ne mogu bolesni. Da ti glavam očima. Ja zlo. Pogledima dogovaro. Ja zlo, Bog, pa mene neće niko prvi budalo. Kakav sti folirant. Čuti, folirantu najveći koji postoji. Sramoto jedna. Sram te bilo. A što je folirant? Pa i što, Milana, nemojte me zebati. Ej, jel prošle... Znači ti sad ne vjeruješ Dora Zajbrove tebe. Jel prošle godine bilo što Ani Ćurčić ne kažete sve i kako... Evo, dođe pa tope Ani Ćurčić, prebaze na mene ja. Evo, ja ti govorim se, ja sam od prvog dana govorio si kvarna. Jesi. Šta je problem? Kvarna si. Dobro. Najkvarnija si. Dobro, to je tvoje mišljenje. A šta ti uradila? A joj, Mila, nemojte me zebati, evo, daj nemojte me. Mislim, meni... Osim te uvrede što kažeš. Generalno mi nije ništa uradila, iskreno ti kažem, jer me sad baš ne zanima ova osoba. A da me zanima... Zato što sam izjela istinu o tebi. Pa koju istinu? Drugu, ovo što sam istinu, rekla. Koju ovi ljudi ovdje ne znaju, koju istinu? Što si lagao sve. Tebe sam povredio, jel? Bože, to ti ona jeli, priča. Ovako. A znači, tačno ti možeš neko... raditi što hoćeš da nekoga ne povrijediš. Tačno ti je neko rekao. Okay, nisam ja povrijeđena. Pa meni ovo nije povreda, meni ovo je još samo jedna lekcija u životu. Ne mogu da te, dok te ne sasvim. Još jedna ne lekcija, lažove. Znači, djevojka radi u realitiju što su ljudi radi. To su ove riječi. Ej,
To ali šta riječi. Treba da šutim ja tebi dok ti meni govoriš neke stvari? Sad da ti kažem da... Ko si ti? Da radi sve samo zarad reality ovo žena. Ko si ti? Niko i ništa. Za tebe niko. Milane, radi. Ti znaš da ovo žuto domaka piče stvari? Zašto ja radim zarad reality? Radiš stvari. Ja zato što sam rekla istinu. Radiš stvari. Pa šta treba da mene neko gazi ovdje? Kakav polirad, ne da mi da kažem istinu. Treba da me neko gazi, neće moći. Radi stvari. Čekajte! Božo! A evo da vidimo. Možeš evo čovjek priča ispred tebe. Radi stvari gdje su u realityju, gdje je neko posavjetovao, to je zgledala reality. I zamisli ovo sad. Radi one, jel moguće da me kaže da ti mene vređaš toliko, da me ponižavaš? A šta se sve pričao gledala? Druže moj! A čuo tako je. Ej, govori ovdje neki dan kad sam svađao sa... Jedi govdom. Majo, kad sam se svađao... Jedi govdom kako vetera raspala. Oči se do... Jedi govdom kako vetera raspala. Pozdravio će se u... Mislim, ovdje kažu lud, nikad više popriča sa njom. Ma, ajde, prosto ako šta iza išta. Ona će rekao mi priča, moralno ti pojebe se s bebicom pa sa zolom. Da voli isti, da voli meni. Pa voli te se u zolom. Više ljudi! Kurva sam. Pa sačekajte ljudi. Pričuje njih dvoje. To je fore kao povredio si me, uništio si me ovo. Pa ti šta si došli? Nisi ti mene uništio. Nego šta je problem? Kaša da si me povredio. I? A jesi ti mene povredila? Ja tebe, na koji način? Što se smiješ? Ja tebe, na koji način? Kako jučer si tjela mi namestiš meni i njoj druži da sam išao sa njom? Nisam tjela da namestim, govorim istinu. Istinu govorim. Istinu. A gdje će Adam? Nemoj si ti petlja debilčina. Kako si mu ženu pomenuo, u kom kontekstu? Rekla sam da je... Šta? Pa i to je povreda njegov. Pa i to je povreda njegov. A što je meni rekao da se ja guzila ovdje? Pa i ti njega vređaš, znači isto se vređate. On je mene prvi vređao. Ja tebe prvi uredio. Ne smiješ mu pisu piću, pa jedna čekam zvijezda da dođe ovdje da čita Bog. Zvezda, tebi ja mislim da će tebe zvezda. Zvezda će tebe očitati. Evo ovako i treba da te očita. Prva si djevo, samo... Milane! Au, brate, šta je ovo, brate, drag? Kažu ovi svi da si ti polirant, a da ona se zaljubila u tebe. Mislim, Edet kaže Milane. Znaš koliko me boli kurac za njih. Ali ja sam tebi ono veče verovao. Evo ovako, molim te. Ja bih tebi rekao, lažeš. Dobro, normalno. Djevojka! Bolje to reci, bolje o tome. Aj, pričaj ti. Djevojka je danas ustala. Raskrinkaj me. Čekaj! A, Bog vas jebo. Sačekaj! Dosado! Djevojka je danas ustala. Naporna. Ujebem ti krvavog sunca. Djevojka danas ujebem ustala. Ujebem ti krvavog sunca. Pa ne vredi, ti nemaš ti vremena i mjesto. Šta ti imaš s Lakićem sad? Ajde, samo ti nastavi. Danas je ustala kad smo birali one situacije, djevojka iz prve rekla ono što je rekla. Idemo na reklame, vratit ćemo se. Iz prve. I onda očekuje. Lažove. Ti si jadan i smiješan. Prejadan i smiješan. Veliki reality. Izvini, molim te što sam te povredio. Molim te, izvini.